Mini pitch teren kod tehničke škole je među prvim terenima koje su dobili na korišćenje Piroćanci po osnivanju sportskog centra Pirot. Radove na zameni veštačke staze izvodi firma Hetrik iz Beograda, a vrednost je oko 2,1 milion dinara. Prema rečima upravnika sportskog centra Pirot Filipa Filipovića, teren i trava su dotrajali s obzirom na to da je teren otvoren pre 10 godina. Ovaj teren je već 10 godina, u to vreme koliko se već sećamo je finansiran preko Norveške ambasade i eto došlo je vreme da zbog dotrajalosti veštačke trave izvršimo neku rekonstrukciju. Naravno, eto da kažem da je on možda i dotraja upravo zbog upotrebe, kao što ste rekli, puno dece svakog dana. I došli smo na ideju da je ta trava već za menjanje. Ono što nama preostaje da uredimo i ovaj deo ograde, bit će promenjene, da kažem, i neki ovih delovi, ove daske, tako da će teren to za par dana opet biti u funkciji i nadamo se da će ga eto deca koristiti kao i do sada. Sportski centar će do kraja građevinske sezone urediti još neke terene i staze za sportiste i rekreativce. Mogu da kažem da smo se upravo opredelili da eto u ovoj, da kažem, do kraja ove neke građevinske sezone i još neke terene uredimo. U planu nam je bilo i uređenje same trim staze na keju, ali zbog ovih radova, kao što znate, verovatno ćemo to malo odložiti, ali postoji još terena koji će biti uređeni. Jedan od njih je i teren kod dečijeg dispanzera, nivejno igralište, znamo da je u lošem stanju i to je, kažem, u proceduri, tako da će ono verovatno u narednih mjesec dana biti sređeno. Uređenje terena kod tehničke škole biće završeno tokom naredne nedelje.